DiGiorgio sindrom je retka genetska bolest koja se manifestuje prvenstveno srčanom manom. Pogađa jedno na 3.500 do 4.000 dece, što govori da se svake godine rodi 20 do 30 dece sa ovim sindromom. Iako se u javnosti o ovome skoro ne govori, u Univerzitetskoj dečijoj klinici u Tiršovoj imaju mnogo iskustva sa sindromom DiGiorgio. Do sada je testirano preko 80 dece sa sumnjom na ovaj sindrom, a stopa detekcije je bila preko 40%. Sindrom Delecije 22q11, ranije poznatiji kao DiGiorgio sindrom, se tipično prezentuje srčanom manom. Tu je relativno karakteristična facijalna dizmorfija. Postoje prolazni poremećaj metabolizma paratiroidnog hormona i kalcijuma. Obično te niske vrednosti kalcijuma prolaze same od sebe u prvim mesecima života. Takođe, prolazni poremećaj imuniteta koji se obično prezentuju blagim infekcijama, najčešće respiratornim u prvim godinama života. Postoji poremećaj nepca, bilo da je nepce rascepljeno, bilo da je samo funkcionalno poremećeno. Dijagnozu je neophodno postaviti što ranije, jer postoje mnogobrojne preventivne mere i intervencije. Ono što dugoročno predstavlja najveći izazov za tu decu su dve stvari. Prvo, njihova srčana bolest. Oni kada se operišu, najčešće budu dobro. Drugi izazov dugoročno posmatrano je njihov psihološki razvoj. Pa danas većina srčanih mana veoma uspešno leči, da ne kažem sve, ali da najveća većina, pa prema tome i bolesti koje se javljaju kod DiGiorgio sindroma na srcu se takođe veoma uspešno leče. Klinička slika je različita. Kada jedno dete ima takvu dijagnozu, roditelje ne treba da misle da će imati punu kliničku sliku. Neko ima jako diskretnu sliku, veoma malo simptoma, a neka druga deca ne. Irena Bursać je majka dvoje dece, sedmogodišnje Renate i četvoroipogodišnjeg Vanje, koji ima DiGiorgio sindrom. Vanji je odmah po rođenju ustanovljena retka srčana mana i ukrštene plućne arterije, pa mu je već u drugom mesecu života postavljena dijagnoza. Mi smo njegovih prvih godinu dana sve ukupno kad se sabere proveli 5 meseci u bolnici. Sa 5 meseci je operisao srce, 4 srčane mane. I to je prošlo sve kako treba, hvala Bogu. Imali smo jako veliki problem s imunitetom. Sada nailazimo na druge probleme, govora, sada ide 3 puta nedeljno kod logopeda, pošto oni često imaju problem sa nepcem, tako da sada više radimo na psihomotornom razvoju. Ana Knežević je mama Danila od 8 godina i Andrije od 9 godina koji ima DiGiorgio sindrom. Ona ističe da su srećni što je razlika u godinama između dečaka vrlo mala, pa Danilo starijem bratu pomaže u svemu. On mu je terapeut, logoped i najbolji prijatelj. Ana kaže da se ovom sindromu malo zna i da je broj dece sa srčanom manom, koja verovatno imaju ovaj sindrom, veći od registrovanog, ali da im još nije postavljena dijagnoza. Vrlo je važno da postoje centri koji se bave baš tim problemom, da doktori budu informisani i nastavnici, da nastavnik u školi u svakoj bude onog momenta kada mu se pojavi dete sa takvim problemom, da može da izađe na internet i da zna da treba to da uradi, da lekar treba da zna šta treba da radi sa detetom koje ima 22q11 mikrodeleciju i da treba da zna da jednostavno to dete ima pravo da napreduje u skladu sa svojim mogućnostima i da je njegova obaveza da mu to omogući i da mu pomogne. A to ćemo uraditi tako što ćemo obezbediti ranu intervenciju, znači tim intenzitetom kojem je detetu potrebno. Ova mama poziva sve roditelje dece sa smetnjama u razvoju da se jave u udruženju Evo Ruka putem sajta www.evoruka.org kako bi se povezali i omogućili deci kvalitetnije uslove za život.